Mala zvezda. Jedna mala zvezda na nebu volela je da gleda kako se deca igraju. Danima je virila iza oblaka, želeći da siđe i poigra se sa njima. Ostale zvezde su se smejale njenoj želji. Ludice, pa šta bi deca radila sa jednom zvezdom? Deca ne umeju da se igraju sa zvezdama. Jednoga dana, dok je čežnjivo izvirivala iza oblaka, mala zvezda ugleda devojčicu. Sedela je usamljena i tužna. Kad bih ja sišla i poigrala se sa njom, ne bi više bila tužna. Uzdahnu mala zvezda i porumene. Gle, pa ti menjaš boje, nasmejaše se ostale zvezde. Nauči i nas tu novu igru. Mala zvezda im uvređeno okrete leđa, zatvori oči i otisnu se prema zemlji. Ali kako nije dobro procenila rastojanje, pade da obližnji breg i poče da se kotrlja, kotrlja, menjajući pri tome boje. Devojčica ugleda šarena zvezdu i pljesnu rukama. Igračka koja se kotrlja, hodi, hodi ovamo! Uhvati je obema rukama i baci na breg, a ona se odatle ponovo skotrlja pravo u devojčicino krilo. Tako je, kažu, nastala prva lopta.